Na Pravnom fakultetu u Kragujevcu bilo je kao u košnici. Budući studenti nestrpljivo su čekali da na prijemnom ispitu pokažu znanje koje će ih dovesti do željno čekanog indeksa. Većina njih sigurna je da je Pravni fakultet u Kragujevcu pravi izbor i da će im diploma ove visokoškolske ustanove otvoriti mnoga vrata u budućnosti. Mislim da je to dobar način da se prvo ima dosta prednosti što se tiče zaposlenja posle. Ne znam, mislim da je to za mene. Pronalazim se to. Pa zato što mi se to dopada i zato što sam se spremala za taj fakultet i planiram da studiram to i da budem kasnije advokat. Pa zato što mi idu ti društveni predmeti. Mislim da za Pravni fakultet ima nade još uvek i mislim da ću naći posao u struci. Testove iz srpskog jezika i istorije rešavalo je 382 svršenih srednjoškolaca. 342 kandidata steklo je pravo da upišu prvu godinu osnovnih akademskih studija i to 295 na opštem smeru i 47 na smeru unutrašnji poslovi i bezbednost. Međutim, na Pravnom fakultetu u Kragujevcu ostalo je još slobodnih mesta. Druga šansa za upis budućih studenata biće već u septembru. Pravni fakultet ima još slobodnih mesta za prijavljivanje i upis kandidata. Moram da kažem da su to sve mesta koje su samofinansirajuća i u septembarskom drugom upisnom roku imamo 140 slobodnih mesta na opštem smeru i 118 mesta na smeru unutrašnji poslovi i bezbednost. Tako da pozivam one koji se nisu upisali u prvom upisnom roku da konkurišu i dođu na Pravni fakultet Univerziteta u Kragujevcu. Pravni fakultet u Kragujevcu sa tradicijom dugom 41 godinu studentima omogućava da steknu teorijska i stručna znanja i profesionalne veštine koje su preduslov za dobro radno mesto. Našeg pravnog fakulteta jeste u tome što pruža široku lepezu zanimanja koje svršeni studenti mogu da obavljaju. Počev naravno od poslova advokata, sudije, pravobranilaca, tužioca i tako dalje, zatim direktora kompanija i tome slično, poreskih savjetnika i tome slično. Znači, mnogo više prednosti u odnosu na neke druge fakultete iz istog društveno-humanističkog polja. Čak mnogi poslovi ekonomski koji se sklapaju, jednostavno za njih su potrebni pravnici ipak, jer pravnik može da se bavi i ekonomijom. Stvaranje kvalitetnih stručnjaka i naučnika krajnji je cilj Pravnog fakulteta u Kragujevcu. O tome govore i rezultati koje postižu na prestižnim takmičenjima.